A co, jel mi dobro stoji kosa, pošto zbog volana mi mora ovako da strši? Odlično je, sve kako treba, nemoj ništa da diraš. Tako? Sve na svom Ajde, mjestu. Ajde, ako ti kažeš, onda je tako. Znači da krenemo. E. Ja tu ništa ne bi dirao, što bi rekao čovjek. Jel to? Ne. A evo, dragi gledalci, malo smo napravili drugačiji uvod. Moja današnja gošća, jedna žena koja je, kad sam ja radila anketu, ko da bude u mom drugom serijalu među prvim gostima, 99% glasova je bilo Mina Kostić. Pa hvala. Mina Kostić, evo da, inače i kotira da pjevaš gotovo sve poznate proslave, da. Poznatih ljudi, svadbe i tako dalje, jeli? Ali, evo nešto što je meni vrlo specifično, je da ti nikad ili nisi željela, ili ti se to prosto nije desilo, da prosto nisi htjela da budeš ti po svaku cijenu u prvom planu. Ti si fantastičan pjevač, da. Sa odličnim pjesmama iza sebe i uvijek si bila u vrhu, ali nikad ono nisi htjela kao po svaku cijenu ja sam the best, the best, the best. Da gazim to... preko mrtvih. Da, evo bravo, evo bravo, odlično si razumijela pitanje. Pa, ja sam stvarno ono što jesam i... znam da sam skromna i meni je drago što sam ja takva. Tako da ja neću o sebi pričati, pričaju drugi, meni je drago kad tako nešto kažu jer to znači da me ljudi prepoznaju i da su upoznali pravo. Mene pravo. Tako da, a kad treba i da se odgovori, vidite kako znam da odgovorim. Jer ovaj život me stvarno nije mazio, ali dobro, ovo je ono što te ne ubije, to te ojača, tako da mnogo se toga sve promenilo, toliko da... Da, kako bi ti negdje u par, recimo, ljudima koji se ne bave javnim poslom, kako bi ti rekla njima na koji način se dolazi do toga da čovjek bude na neki način poznat, popularan, šta sve trebaš da preživiš na tom putu da bi došao do tog stadijuma, ali da si u jednu ruku zadovoljna sa sobom i možeš da kažeš super, ovo je moje mjesto i sad ja sam tu gdje jesam. Pa to je sad sve, da kažem, svako je za sebe individualno. Mislim da da svako od nas ima svoj put, da nam je Bog negde odredio Bravo. Kako će ko da bude, da nas je svako od nas, ali bukvalno i ti i on i svi ovde, svi ljudi na ovoj planeti imaju dar. I samo trebaju da ga prepoznaju i da slede svoje intuicije. Ja se sećam da kad sam išla i u osnovnu školu i kasnije u srednju, kad sam upisala tu i kožarsku i frizersku, mene su pitali svi šta ću da budem. Ja sam rekla pevačica, ja sam to znala. Tako da sva moje braća i sestre dobro pevaju, ali niko se nije izdvojio i prosto ja sam znala da ću to da budem. Verovala sam i kao dete, moram iskreno da kažem da ću da budem pevačica. Ne znam kako će to da izgleda, niti sam maštala o tome, bit će ovako ili onako. Pratila sam naravno sva dešavanja na muzičkoj sceni. Poče od onih dečijih, pa do Čole, do narodnjaka, zabavnjaka. Da, ipak je to znači bio neki redosled. Pa da, pa normalno. Da bude, znači nema preskakanja. Uzrast u svoj, naravno, kako ide vreme, tako i ja. Tako da, znala sam da će da pevam, nema tu i išla sam samo. Znate, kad prvo znam da će Bog tako da namesti da to bude. Ali šta je to zapravo? Je li to negdje naša intuicija? Da li to znači... Intuicija. Bravo, da li to znači prepoznati talenat na kome vi kasnije radite, posvećate? Ja nažalost, moram da kažem da nažalost i na sreću, hvala dragom Bogu, ima nas toliko braći i sestara, ja sam mnogo srećna zbog toga. Ja nisam imala uslova da se školujem i da idem u muzičku školu i da to recimo bude na nekom višem nivou po tom pitanju, da se edukujem i muzički, ali mislim da je presudio... Pa, važno je. Dobro. Jako je važno, u smislu kad idete da radite, pa kad snimate, kad vam kažu iste i te intonacije. U tom smislu i mnogo je lakše kad čovjek što više zna, to je bolje, verujte. Tako da je to definitivno tako. Ja kad bi sad ponovo počinjala, prvo što bi uradila, prvo bi upisala muzičku školu i definitivno bi klavir svirala. To je, ja inače imam jako ritma. Da, to se vidi inače i na sceni. Tako da klavir je nešto što ja obožavam. Da, ali evo... I neki moj neostvareni san. Da, znači ipak si jedna od onih koja ima neke svoje... Umetnička sam duša, to je definitivno. Jeste, da. I sad, kad je čovjek umjetnik po prirodi, kad mu je duša umjetnička, taj talenat je, kako ono kažu, uvijek samo 1%. Kažu, talenat je jeftin, posvećenost je skupa. Jel se slažeš s tom rečanicom? Pa jeste.
I tekako. Koliko si ti bila posvećena svih ovih godina svom poslu? Mnogo. Negdje si se onda ostvarila i kao majka. Koliko je to uopšte teško se uklopiti, pratiti? Idu trenutno. Pa meni ništa nije bilo teško, iskreno da budem. I kad sam pevala po... Evo moram da je prekrati. Mislim, evo, bravo. Ja samo pričam onako kako je tako, i kako osjećam. Tako to kažu prave žene, tako. Ja sam pevala i u bendu pre nego što sam snimila album. Sve moje kolege sa javne scene, jako poznati, jako dobri muzičari, ljudi koji su imali karijere, počevši od pokojnog našeg dragog Šabana, koga naravno nikada nećemo zaboraviti, pogotovo jako. Da, za koga ovaj, si bila, kako jako, vidjeli, jako vezana, vezana, da. Pa i mnogo je tu još kolega za koje... Ja sam vrlo emotivna i svačija tuga me onako baš potrese. Boli. Jako. Zaboli. I gledam kad, ovaj, da ako ne mogu da pomognem, neću ni da odmažem. Nikad nikome. Da li, nikada. Da li je to možda dio tebe koji ti baš i ne voliš? Voljela bi možda da ga ne posjeduješ. Ne, baš naprotiv, baš mi je drago što sam baš taka kako jesam, ja tu ništa ne bi menjala, kažem, možda bi promenila neke druge stvari i da se nadovežem na priču, da sam ja tad pevala, naravno, 92. sam ja krenula, ovaj, u Beogradu sam pevala u dva kluba gde je stvarno bilo, ja sam toliko radila, toliko sam pevala svim tim pevala. Sjetiš koja je to bila prva pjesma koju si ti onako forsirala, stavljala u prvi plan? Nime, nema tu kao forsiraš. Pevaš ono što ti voliš i skidaš ono što se tebi dopada i serviraš ono što ti, mada ja pevam sve, ali uglavnom sam pevala pesme koje sam ja pevala, Vesna, pošto Vesna Zmijanac obožavam. Dragana. Da, koliko znam iz medija je ona u stvari bila ta koja je tebe jednom gledala na nastupu i tebi bila... A to je bilo u Cirihu, da, u Cirihu, to je bilo. Kad je bukvalo na neki način, kad si ti bila jako mlada, kad ti je trebala potvrda, na neki način podrška, to u kolegije da je ona bila prva koja je stala uz tebe, jel tako? Na neki način. U kom smislu? Pa da je to priznala da si ti jako talentovana, došla je na tvoj nastup. Pa ja moram ovako da budem sad možda i neskromna. Ja sam vrlo svesna svoje kvalitete, da se mi razumemo. Svaka čast, bravo. Hvala naravno Vesni, ja obožavam i sve moje kolege. Ali isto tako znam da i tekako umem da pevam, i tekako sam talentovana. Ja nikada nisam imala problem, jao, da li ja znam ili ne znam. Ja znam da pevam. To je moj put, mene Bog obdario i to je, tu priči nema kraja. Da se to nekome sviđa ili ne sviđa, daljinski postoji promjeniš i ćao. Znači, to je to. A pored toga što kad god su me čule moje kolege i slušale i dolazile da me slušaju, to ti je, šta to govori? Da si neko ko vredi i naravno da ti imponuje. Znači, oni su mene dolazili da slušaju još ko... Klinku na Pirani, sve i Ljubaličić i Šaban i Verica Šerifović i Željko Samardžić i Marina i Futa. Sećam se, evo sad ću jednu situaciju da ispričam. Može. Ovako, ja sam pevala na Pirani sa Janetom pokojnim, isto je pokojni, mislim neka moja laka zemlja i sve te moje kolege jako su dobro svirali. Tada je baš Šaban onako... To je bio jedino mesto gde si mogao da čuješ dobru pesmu, gde si mogao da se provedeš. Radila sam od 9 do 3 i znalo se, nema, u 3 sata se to zatvara i kraj priče. To je bilo prepuno, ceo grad je dolazio. I došao je, to veče su bili Marina Futa, Željko Samardžić, bilo još kolega i ja sam prišla i krenula sam da pevam. Sipajte mi još jedan viski. Krenula ja da pevam i naravno, pošto sad ne mogu da ustanem da to demonstriram. Dobra. Ovako, krenem onako lagano i priđem ja Željku i gurnem u mikrofon da on otpeva isto. I zagrli ga i on kaže, vidi mala, kao ima muda, kao. Bravo, znači to je odgovor. Treba čovjek da bude hrabar i da vjeruje u sebe. Pa da, mislim, verovala sam u sebe i znam da mi se to jako dopalo. Čak me i tad Marina pitala, odakle sam, iz Beograda, da li imam album, da dođem kod nje, tako da... Znači, splet okolnosti, morate da budete u pravo vrijeme na pravo mjesto, jel tako? Ne, nego dobar glas se daleko čuje. Bravo, evo... I tekako su svi znali ko sam i pre nego što sam postala Mina, to prosto tako ja, evo ima puno ljudi, ceo grad zna da je to tako, ali vremena se menjaju i ja nemam ništa protiv, nego samo guram krupnim koracima napred i ne posustajem.
Evo, imaš veliki hit Slavija, ja recimo uopće volim Slaviju, uvijek sam na Slaviji. Kad sam u Beogradu, prosto sve mi je blizu, tako, ja sam ovaj, ovako vrlo funkcionalna žena, volim da sve funkcioniše. Imaš ti neki dio Beograda koji posebno voliš i zašto? Pa, eto baš Vračar i to je taj deo Slavije. Pa ne znam, zato što mi je sve dostupno. Ja inače živim ovaj, jako, jako blizu. To, ne znam, pripada Lekinom brdu, tu ti je i autokomanda, tu je i autoput, tu je i Slavija, tu je i onda ide dalje grad. E, sad malo je dalje tamo ovaj, Novi Beograd, ali prosto tamo samo idem kad idem kod mojih. Da, da, da. Ovaj, da, da. Ili kad treba da odem do nekog tržnog centra, ali baš dugo nisam bila i nekako ni ne osjećam potrebu, nego stalno idem u grad. Da, divno. Jedno vreme sam čak i živjela u Kosovskoj, meni se tamo jako dopalo i sad imamo malo problem, kod mene u kraju nema ni, ljudi nemaju gde da se parkiraju, to je haos. Da, da, da. Beograd je postao tesan, tada sam živjela u Kosovskoj i tamo, pošto je centar grada, tamo si bolje mogao da se snađeš i da se parkiraš nego sada, tako da je, ne znam šta da kažem. Sve u svemu obožavam svoj grad. E, to je veoma važno. Kao što ja kažem, Sarajka jesam, ali Prijedor, zahvaljujući Prijedoru, postoji Jelena Govedarica, tamo sam napravila svoju karijeru, nakon koje sam došla u Beograd. Naravno. Prosto to je grad koji volim. Obradujem se ja gde god odem, stvarno ne mogu da kažem i svi me voli, jako sam srećna što imam tu mogućnost da, jer ovaj posao je takav da... Koji pamtiš, recimo, grad i neki poseban nastup ili gest nekog, recimo, obožavaoca na nastup, je li ti ostalo nešto u sjećanju? Po sad možda trenutno ne mogu da se setim, ali svaki grad ima neku svoju čar, stvarno, ne, to moram da naglasim. Iako mi se dopada Slovenija u posljednje vreme i tamo dosta radim, ovaj, Bosno, u Bosni neću da pričam, tamo su ljudi veseljaci, tamo su svi veseli. Da, mi smo neki specifičan. Da, volim da, Bosnu. Bosnu obožavam i prelepa mi je, toliko je lepa, toliko volim to zelenilo, toliko volim sve to, Srbiju isto našu, tako da ovaj, lepo je živjeti prosto, samo trebate da i mislim da evo i ti kao svjetski putnik, a ja kao neko koji zaista putovao mnogo po svijetu, svugdje je lijepo otići, ali najljepše je živjeti na ovim prostorima. Ko može sebi to da omogući? Pa ja sam imala prilike i imam priliku da odem i u Australiji sam bila, u Americi i stvarno, to su stvarno veliki gradovi i sve to lepo. Međutim, ja nigde ne bi mogla da živim nego u Beogradu. Za sada. Ko zna, mislim, Bog... Naništa, ovaj, da, definitivno. Evo recimo jedan od tvojih posljednjih, da kažem, singlova, dueta koje si izbacila je pjesma U prolazu. Šta si radila u životu sve u prolazu? Pa to nije posljednji, sa Džejem je posljednji. Dobro. I imala sam još dva, tri duete, tako da nije U prolazu. Jeste U prolazu, da. Šta je Kako U prolazu? Kako je to sa Džejem? Je li negdje bilo u rangu, da kažem, sa ne, čuvanom ne, stvari? Može, ne, ne može, ne može se poredi, ovo je nešto drugo, ovo je nešto drugo. Totalno su dve dimenzije. Dobre, da, pesme koje ovo će ostati antologijska pesma. Tako da sjajno. Ostati i postati. Ona i tad bila kad smo se pojavili sa tom pesmom, ja sam jako verovala u tu pesmu i to je bila moja ideja. Znači, to je bio jako veliki. Ja pitam uvijek Minu kad smo u dilemi šta. Ne, to je bio jako veliki hit italijanski, to je Obrada. I ja sam samo kad sam čula tu pesmu, samo sebe videla i Džeja, njegov glas i rekla Marini to, kaže pa šta, kako ćemo, šta ćemo, kažem pa lepo, pošto su se tad uglavnom radile obrade, uradimo pesmu. I onda je uradila Marina tekst, a Sloba Marković je radio aranžman. Tako da je, to je bila inače moja ideja, da, jako mi je žao što nemamo spot za tu pesmu, sad da, bi bilo moguće, jako lepo, nemamo, ne, ne. Ne. I verovali ili ne, imamo samo dva ili možda tri ovaj, pojavljivanje AJ. Tako da je to... Ali evo, ovo je upravo dokaz onoga ako je ono što smo jeli smo nema, čitati. Da. Ako to je definitivno, suđeno, definitivno je pesma koja će ostati, tako da nema tu. I šta si ovako radila, šta voliš da radiš u prolazu? Ovako u životu, privatnom, evo da sad malo sklonimo poslovnu stranu. Šta volim šta da radim? Šta radiš u prolazu? Volim... Da možda popiješ kafu? Ne. Ne? Volim da prošetam, jako volim da idem peške, to mi je obožavam. I sad će da kažu, pa da, zato ona dobra izgleda. Ne, to je genetika, odmah da naglasim. Da. Jako mi to sve prija, volim prirodu,
kad god mi je prilika, odem da prošetam gde god, pogotovo vikendom, ako mi se ukaže prilika i da mogu da odem, pa recimo često odem i u Bosnu kod drugarice, tamo je jako čist vazduh, volim da se, samo što dublje, kaže, pa ne možemo u šumu, ma idemo da prošetamo. Znači šetanje. Daš, volim to, volim da, naravno, pošto imam dete i onda sa njom, jako sam posvećena njoj, volim da gledam crtaće, volim da gledam bajke, volim da crtam. Koji bi voljela crtani lik da si bila, recimo? Ja? Pa nema da sam bila, ja sam definitivno pepeljuga. Pepeljuga. Jel si izgubila cipelicu, tek trebaš da izgubiš. Pa ne, ne samo zbog cipelice, nego zbog cele te priče koju je pepeljuga doživjela tamo kao... Da, ja ceo život čistim, nešto radim. Pa, mislim pepeljuga, eto. Znači, si ti jedna od onih žena koja je čistija u glavi kad očisti kuću? Strašno. Strašno. Pa mislim da su imali priliku ljudi da vide na farmi. Ja, da, moram da kažem da uživam i u tome, da čistim, mene to negde onako, da sve to bude, da. Uživam u tome, nekad naravno da si, da i mene mrazi, ali u principu ja to jako volim, negde me opušta. I volim da treniram. Ne treniram trenutno, ali volim sve što je vezano za sport. Ne znam da li je to šetnja, da li je to teretana, da li šta god, obožavam. I svima to preporučujem od srca. Da, ali ja te potpunosti razumijem, jer ja sam jedna od tih žena koja psiho odmara čisteći kuću, trening mi je potreban da bi ja bila bistrija u glavi. I evo ovako, pošto si ti sad ovdje došla kod mene u goste. I jako volim decu, jako volim da sam u prisustvu dece i dece me obožavaju i u prisustvu životinja, tako da imamo i kucu. Tako da, eto, to je negde nešto što mene ispunjava. I onda uzmem njene lutke pa šijemo neku garderobicu i tako. Da, evo recimo, pošto je ovo jedna dnevna soba, ja sam neko ko recimo u dnevnoj sobi voli da sjedi ovako. Možeš ti da napraviš pozu kako ti voliš da sjediš u dnevnoj sobi? Pa da, pa ja legnem. Hajde, hajde, tako ćemo da odjavimo. Dobro, a sad u ovome ne mogu, ali recimo ovako, ili... Onda ovako, uzmem onda TV, ali pošto sam ja neko ko naravno nema mira, to traje 2 minuta, onda ustajem, nešto radim, kuvam, spremam. Moje drugarice imaju običaj da kažu, pa mi se umorimo kad dođemo kod tebe, stalno nešto sklanjaš, stalno nešto, tako da takva sam i meni je drago što sam takva i treba biti svoj. Evo sad ćemo da napravimo, evo i Mina sad da napravi tu pozu koju voli u dnevnoj sobi. Evo, dragi... I obožavam da pijem čaj. Čaj? Da. E, dobro, evo, ja sam napravila kafu, ali drugi put će da bude čaj, obećavam. Evo, dragi gledaoci, bila je to Mina Kostić iz jedne sasvim druge perspektive nego što ste navikli. Završavamo ovako u ovom stilu, kako mi sjedimo u dnevnoj sobi. Veliki poljubac, evo, srce od mene i Mine za vas i vidimo se nekom narednom prilikom. Prijetno. Ćao.